Vreme da vam predstavim mog prvog današnjeg gosta. On je nedavno, pre nekoliko godina, proglašen za najboljeg dizajnera na Balkanu. Nešto više o tome ćemo razgovarati, ali po čemu danas biti jedinstven i unikatan? U narednim minutima sa mnom je modni kreator Nemanja Danilović. Nemanja, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Drago mi je što sam kod vas. Pa pazi, prestižna nagrada te 2016. godine je dospela u tvoje ruke. Yes. To je bilo negde na samom startu tvoje karijere, ukoliko se ja ne varam. Jest, zapravo nekih par možda već treća, četvrta revija kada sam bio pozvan. Posle toga, znači, bukvalno na bum je bilo sve kao da li da se pojavim, da li da se ne pojavim. Međutim, pojavio sam se za bukvalno ono prvo mesto od svih dizajnera koji su se takmičili, tako da mi je bilo baš onako. A šta te to izdvojilo? E, pa zapravo taj neki ručni rad koji ja radim, na modelima, na haljinama, bukvalno sad sam se malo više fokusirao na sakoje i tako to da radim. Taj ručni rad je nenormalno krenuo, zato što je to folklorni kabal zapravo sa čime ja radim. Evo, gledalci imaju priliku sad i da pogledaju, između ostalog, tvoje radove. Tu su kompleti, haljine. Tako je, kompleti, haljine, znači postoje, radim dosta i kraćih haljina, dužih haljina koje su kao večernje haljine, balske. Naravno, u pripremi je nešto još mnogo, mnogo bolje, ali to je u narednih, na primjer, nekih dve nedelje će biti. O, pa dobro, ja sam mislila sad kad si rekao u narednih, ko zna koliko da je neki duži vremenski period u pitanju. Koliko vremena ti je potrebno da izradiš ovako neki komad, s obzirom da je ručni rad? Jeste, ručni rad. Pa u principu nekih 2 do 3 dana konstantnog rada je potrebno za jedan model koji bi trebao da odradim. S obzirom da sam šijem i model sam i sam izrađujem i taj ručni rad koji radim na njima, tako da 2 do 3 radna dana. Znaš kako, moram da ti postavim pitanje da danas često vidimo primere da osobe koje negde ne mogu da se pronađu u određenom zanimanju se odluče baš da budu kreatorki ili kreatori. Pa, generalno se slažem sa tim. Ja sam frizer inače. Međutim, pre par godina, ono kada sam počeo da se bavim kao frizer, da radim po revijama, skontao sam da to može mnogo bolje nego zapravo što se prikazuje. I eto, iz tog razloga sam prešao u taj svet. I nisi se pokajao? Ne, ni malo. Predivno. Kakvi su komentari? Ko su tvoji klijenti, odnosno klijentke? Zapravo ima i dosta, s tim što sada je u posljednje vreme počelo sa poznatim osobama, da mi je krenuo posao. Tako da, u principu, eto, nadam se da će tako i ostati. Tako da, generalno, iz raznih sfera su bukvalno. Evo, sada trenutno izbacujem i neke muške modele. Tako da, to će biti baš zanimljivo. Da li su muškarci dovoljno smeli da iznesu ovako neki komad? Pa da, sa estrade, da. Mislim, ne verujem da bi ih nosio neko ovako. Čekaj, gde će sada da ih nosi? Pa... Nije baš neki pogodan trenutak, složit ćeš se. Pa nije, ali zapravo im privatnih, mislim da se ne lažemo i privatnih i događanja i ovoga i onoga, tako da naravno složit ćeš se sa mnom. Tako da je to, na primjer, za to. Da. Šta su ciljevi? Ciljevi? Pa, meni, moj generalni cilj je da uspem u ovome, znači da doguram što dalje bude mogo i zaista se trudim da ka tome i idem. Generalno mi je cilj da jednog dana vidim svoje modele kako po ulici šetaju, bukvalno. Atelje? Atelje je u pripremi trenutno. Doduše nalazit će se u Borči, ali je u pripremi generalno. U narednih 10 dana će biti i otvoren. A kada govorimo o revijama i svim tim nekim organizacijama, vidimo da je to otežano zbog korone. Kada si poslednji put bio na nekoj reviji? Poslednji put, pre nekih godinu i po dana sam bio na reviji, s tim što evo sada pokušavam nešto u sklopu nečega kao dobrotvornu reviju da napravim za ovu decu kojima je potrebno. Tako da i to je nešto negde u planu, kada bude moglo, kako bude moglo i kako nam vreme dozvoli, iskreno. Jel ti nedostaju revije? Jao, jako. Šta najviše? Malo pre si mi rekao da si negde na tim prvim revijama imao jako veliku tremu. Jao, jesam, užasno. Kada si trebao da izađeš? Jel i dalje te ne napušta taj osjećaj? Ne, i dalje svaki put imam neku, mislim, to je pozitivna neka trema, ali i dalje ima non-stop, bukvalno. A nedostajanje, što se tiče nedostajanja, sve mi nedostaje. Iskreno, sve mi nedostaje i ljudi i sva ta frka oko tih dešavanja i toga, sve mi nedostaje, iskreno. Kakve manekenke biraš? Meni, malo je čudno, ali meni je bitno da je devojka lepa. Sad sve ostalo ide uz to, mislim, tako da eto, meni je bitna faca tu negde, jer džaba meni je dobar sako ili dobra haljina ako neko ne izgleda lepo, ako nije prelepo. A šta misliš, koja javna ličnost bi na najbolji mogući način iznela tvoje modele?
Uf, pa što se tiče javnih ličnosti, evo trenutno... Nemoj ko je nosio, koga bi volao da vidiš u tvojim modelima? Koga bih volao? Pa iskreno, Jelenu Karleušu, na primjer. Jelenu Karleušu? Na primjer, da. Šta bi njoj obukao? Jao, sve i svašta. Bukvalno, ja mislim da bi to bio zajednički dogovor koji bi bio bum veka. Nešto provokativno ili... Da, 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 ona mi je definitivno za to. Hajde malo nam dočari, kako bi to izgledalo? Možda te Jelena evo čuje pa i dođe do neke saradnje. Pa, mislim, generalno jako sam maštovit što se tog dela poslovnog tiče, tako da u principu neki dobar kombinezon provokativni sa tim radom koji radim, ja mislim da bi bilo idealno. Ajde, vidjet ćemo, možda te Jelena i prepozna pa i obuče neki tvoj model. Rekli smo otprilike da je sada sve otežano zbog korona, ali ja se nadam da ćeš ti negde pronaći svoj put. Naravno. I da će te sve više ljudi prepoznati. Rekao si negde ciljna grupa, nisu samo poznate ličnosti. Ne, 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 apsolutno ne. Da kažemo, normalne žene koje se bave svim ostalim zanimanjima. Naravno, upravo tako. Da, pa da ih vidimo što više u tvojim modelima. Je li to karakteristično, taj ručni rad, ili će biti još nekih modela koji neće imati taj, recimo, vez? Biće modela, ali nijedan mi neće biti bez tog veza, zato što sam po tome karakterističan. Znači, bukvalno to nisam vidio da bilo ko radi taj fazon, tako da, eto, definitivno ću ostati pri tome. Treba si nešto tog tipa da obučeš danas. Pa da, zapravo jesam, ali eto, sve je bilo tako. Muška kolekcija je u najavi, tako da, ajde, neka ostane u najavi. Onda kada dođe red na mušku kolekciju, onda ćeš doći od glave do pete u tvom modelu. Bez problema. Hvala ti, Nemanja, mnogo što bio sa mnom u prethodnim minutima. Vi istražite još malo njemu, pogledajte kakvi su to modeli i slušajte dobru muziku koja sledi u nastavku.